Šta je greh, a šta porok, zašto čovek koji ima slobodnu volju bira da robuje i lošim i navikama i željama kao što su droga, kocka, internet, cigarete, kada može da bude slobodan čovek. O tome razgovaramo sa protonamesnikom Ivanom Teodosićem. Treba prvo reći da je čovek pre svega biće zajednica, dakle Bog nas je stvorio za zajednicu i čovjek kao ličnost može da se ostvari jedino u zajednici sa drugim. Dakle, mi kompletna i cijela ličnost možemo da budemo samo u odnosu na drugu ličnost. Na prvom mjestu odnos sa Bogom, a onda i sa našim bližnjima. I onog momenta kada se zajednica naruši, dakle, kada se ti odnosi u zajednici poremete, onda jednostavno često nema mjesta ili jednostavno čovjek ne može da se ostvari kao zrela ličnost. A mi živimo sada u vremenu i epohi kada su, ajde da kažem, na prvom mjestu i porodice prilično razbijene u tom nekom smislu kao zajednice. Da ne govorim, da kažem, i o državi, pa čak, kažem, i kao zajednica verujućih ljudi, često to zna da loše funkcioniše. I onda jednostavno čovjek kada ne može da se ostvari kao zrela ličnost, on jednostavno pokušava to da prebrodi na neki drugi način. I onda čovjek pre svega gubi smisao svoga postojanja. Čovjek kada izgubi smisao svoga postojanja, on smisao traži u nekom trenutnom zadovoljenju. Mi sad nekako živimo u vremenu kada je zabava nekako, da kažem, postala imperativ društva i onda čovjek radi samo ono što je njemu zabavno. I najveći u stvari greh, kažem, čovjeka koji se ne ostvaruje kao zrela ličnost jeste u tome što se on zatvara u sebe. I što on se zatvara, da kažem, ne postoji odnos sa drugim ljudima, zatvoren naravno i za Boga, zatvoren i za sve. I jednostavno drugi ljudi ili čak i zajednica kao tako, dakle, postaju sredstva uz pomoć kojih oni dolazi do ostvarenja nekih svojih trenutnih zadovoljstva ili ciljeva. I onda čovjek lako upadne u zamku da bude zavistan od pojedinih stvari. Dakle, mi danas govorimo o zavisnosti od mnogih stvari, dakle, zavisnost, alkoholizam kao narkomanija, internet zavisnost, kocka i tako dalje. To su sve problemi sa kojima se danas srećemo kao društvo. Problem jeste što čovjek, ne uspevši da se ostvari kao ličnost, dakle, on često samim tim, budući da je nezreo, nema volju da se bori sa svojim iskušenjima. Mi u crkvi govorimo i pričamo o tome da je i volja jedna od stvari koju čovjek može da unapredi i na kojem može da radi. Na prvom mjestu to je post. Mi kada govorimo o postu, dakle, govorimo o treniranju na neki način volje, jer nije problem u hrani nikad, nego je problem u stvari u tome da čovjek svoju volju jača, tako što neće jesti određenu hranu u određeno vreme. Današnji čovjek je prilično bezvoljan i, ajde da kažem, kad razgovaramo sa mladim ljudima, često vidimo da oni nemaju cilj neki u životu ili je cilj samo, ajde da kažem, privremen, u onom smislu, kao što rekoh, da se trenutno zabave. Trebalo bi čovjek jednostavno koji je stvoren po slici i prilici Božijoj. Mi kada govorimo da je čovjek stvoren po liku Božijem, to se pre svega, iznad svega, odnosi na slobodu i na slobodu volje. Da čovjek kada primeti da je neslobodan, da jednostavno robuje nekim stvarima, da je to već moment kada on sam mora da počne da se bori. A kao što rekoh, dakle, da bi počeo da se bori, mora da postoji volja, a volja, da kažem, nju mora da prati i hrabrost. A opet, hrabrost da se menjamo, hrabrost da radimo na sebi, mora da imamo poverenje da će nam Bog pomoći, da imamo poverenje da ćemo mi moći da se izborimo sa tim, dakle, potrebno je i vera. Tako da jednostavno čovjek jedino može da se otrgne od bolesti zavisnosti u bilo kom smislu, dakle, da doživi pokajanje. Mi u crkvi govorimo da svaki naš problem i svaka naša strast ili ono što čovjek ima u sebi, dakle, može da se pobedi samo pokajanje. E sad, ljudi pogrešno često razumeju šta pokajanje znači. Neki to podrazumeju da, eto, čovjek osjeti pokajanje, ne znam, dođe u crkvu tu, ne znam, ispovedi se ili ne dođe, recimo, u crkvu, nego, eto, doživi neko pokajanje, bude mu žao zašto je nešto, recimo, učinio i šta već, smatra da je to loše, eto, u tom trenutku zažali zbog toga i to je to. Pokajanje, kada govorimo o pokajanju, ono
podrazumijeva način života. Pokajanje, ako koristimo grčku reč metanoja, ona znači u svom korenu promjena načina razmišljanja, promjena pogleda na svet, a samim tim, dakle, to podrazumijeva i promjenu načina života. I dakle, pokajanje nije nešto što je trenutno, jer u našem odvikavanju, odrobovanju bilo kojim strastima, dakle, nema jednostavnih rješenja i nema lakih rješenja, jer svako lako i trenutno rješenje, dakle, pomaže nam samo u tom trenutku, možda se lepo osjećamo u tom trenutku kada čovjek shvati da nešto lošo radi, bi trebalo da menja. Međutim, pokajanje podrazumijeva čitav naš napor da ceo život promenimo. To ne možemo sami, to ne možemo bez Božje pomoći i to ne možemo bez pomoći zajednice. Zato je mnogo važno da radimo na tome da nam zajednica, dakle, prva ona osnovna ta zajednica, porodica, dakle, bude tu uz nas, da bude jaka, da kad primete neki problem da pokušaju to da reše, da kažem, unutar same porodice, da budu podrška onome ko želi da se izbavi od toga. Ali ovo je isto takođe važno, čovjek mora da želi da se oslobodi neke strasti. Dakle, Bog hoće da pomogne i mi se trudimo da pomažemo kao crkva, ali čovjek mora da jednostavno ima želju da se iz toga iščupa. E sad, u današnje vreme, da kažem, robujemo mnogim strastima. Sad, recimo, imali smo jednu interesantnu situaciju kada su deca došla iz škole da pitaju da poste. I sad oni su pitali kako da posti, koliko dana, i sad ja sam se onako našalio sa njima i kažem, vi ste još mali, nema potrebe sad da postite nešto što se hrane tiče strogo, eto, možete onako nešto najblaže da postite, ali eto, postite jedan dan od mobilnih telefona. I oni su se zgranuli i onako su pitali, jel možemo mi da postimo recimo i 5, 6 ili 7 dana na vodi, samo nemojte telefone da nam zabranite. Dakle, mi već od najranijeg uzrasta možemo da robujemo stvarima. I često tu i roditelji doprinesu tome, znate, jer jednostavno da bi, ne znam, majka spremila ručak ili da bi otac nešto završio, mi deci damo telefon, tablet ili nešto treće, i onda jednostavno deca, ovako da kažemo, u slengu se navuku na te uređaje i onda jednostavno neće više da funkcionišu bez njih. E sad, mi živimo u vremenu kada su mobilni telefoni, tableti, kompjuter, internet i tako dalje, to je sve sastavni deo života i ne možemo to da ukinemo i ne treba to da ukinemo, ali treba jednostavno dozirati i treba jednostavno naučiti decu, a kasnije, kažem, i ljudi treba da nauče sebe da je poenta da mi koristimo stvari, a ne stvari da koriste nas. Tako da velika je borba, zaista, što se tiče, da kažem, bilo kog vida zavisnosti. Kao što rekao, postoje neke zavisnosti koje nisu samo, ajde da kažem, u tom psihološkom smislu zavisnosti. Imamo i one koje u telesnom smislu, recimo konkretno alkohol, droga, mada recimo i zavisnost od kockanja izaziva u čoveku razne biohemijske promene. I jednostavno na mozak utiču slično kao i korišćenje opijata. I onda jednostavno, kažem, menja se metabolizam čoveka, menja se njegova biohemijska struktura i što čovek duže robuje bilo koje strasti, teže se iz nje čupa, jer mora da se izvadi, da kažem, iz te strasti, da je pobedi na tom telesnom nivou, na psihološkom nivou i na duhovnom nivou. Jer kao što rekoh, taj duhovni nivo je nekako, da kažem, najdublji, jer čovek nije samo telesan, i čovjek nije samo, da kažem, psihološko biće, već i duhovno biće koje, čak i kada ga, da kažem, izvadimo iz okruženja, recimo, odstranimo ga iz okruženja koje je dovelo do toga da se, recimo, čovjek drogira. I uspemo, da kažem, uz pomoć medicine da ga telesno, da kažem, skinemo opet, da kažem, u tom slengu sa droge. Ostaje taj duhovni moment gde ako taj čovjek ne pronađe smisao svog života, ako ne nađe smisao, jer čoveku to potrebno, on će da se vrati ponovo na kreiranje nekih lažnih rajeva ili već kako, jer svaka droga, alkohol i bilo koja zavisnost u stvari izaziva efekat kao recimo anestezije, gde čovjek beži od stvarnosti, beži od nekih konkretnih problema, jer ne može da se s njima suoči, nije dovoljno zreo, i onda jednostavno pokušava na taj način da obamre i da jednostavno, da taj problem jednostavno, da ga proći. Međutim, znamo iz iskustva da to tako baš i ne biva.
naši roditelji i roditelji naših roditelja mnogo su manje bili upućeni u problem narkomanije nego što smo mi to kao roditelji danas. Čini se da je jedna knjiga objavljena 78. godine u mnogom promenila svetsku percepciju upravo o problemu narkomanije. Mi deca sa stanice Zoo, priča o surovoj sudbini devojke Kristine koja je već sa 14 godina ušla u pakao droge. Tada je ta knjiga bila opomena i upozorenje mladim generacijama gde ovaj porok i ova bolest vodi. Čini se danas nema većeg straha roditelja upravo od toga da se to ne desi njihovoj porodici, da se ne desi njihovoj deci. Evo, tmuran dan kao i priča koju načinjemo. Ivan Zlatković je 2010. godine objavio u okviru Lagune priču upravo o ovom poroku, zašto mlada osoba u tinejdžerskom periodu ulazi i beži od stvarnosti, beži od problema na ovaj način. Kako ste došli na ideju da upravo ova tema zavredi pisanje, koliko je ona kao Kristijana F. zapravo bila zapravo upozorenje mnogima da se ovog poroka klone? Da, pa dobro ste rekli, jedna od važnijih knjiga je upravo ta Kristijana F. i Deca s kolodvora Zoo, ali postoji još dosta ove knjiga koje su jako zanimljive i koje su, eto, meni poslužile kao možda nekakav informativni osnov za ono što sam zapravo radio. Reč je, dakle, ne samo o nekoj literaturi naučnoj, medicinskoj, psihološkoj i tako dalje, već upravo beletrističkoj. Pa evo, kad smo već pomenuli, možda bih rekao da takođe jedna od važnih, Irvin Welsh, recimo, Ekstazi knjiga, takođe knjiga Aldousa Huxleya, Vrata percepcije, Barrows i njegova knjiga Junkie. To su neki literarni, gotovo kultne knjige koje takođe, uz ovo koju ste pomenuli, važe za nešto što predstavlja značajno u beletrističkoj literaturi, a upravo tematski je vezano za pošast narkomanije. Nekako mi se učinilo da sam možda u jednom trenutku mogao biti i društveno angažovani pisac. Eto, to je jedna od nekih mojih ideja. Koliko sam u tome uspeo, ne znam, ali očito da možda to nije moja najbolja knjiga Sintetičari, ali jeste nekako možda najčitanija, bar prema broju prodatih knjiga, ako je to neka važna statistika. Da postoji važnost te knjige da i danas, eto, upravo jeste da posle ne znam koliko deceniju i nešto opet govorimo o ovoj knjizi Sintetičari, a ja sam s njom maltene obišao bar ono pola Srbije, govoreći upravo o ovom problemu. Gostovao sam i po školama, gostovao sam i u kulturnim centrima i u različitim kulturnim ustanovama i čini mi se da u tom trenutku kad se knjiga pojavila, predstavljala nešto što je, čini se, onako drugačije i opet važno. Drugačije u tom smislu što je to beletristički pristup jednoj ovoj temi, što se ja nisam trudio da tu obučem bilo kakav moralni navijački dres, ali da istovremeno budem potpuno objektivan i u onom smislu, znači, nekakvog estetskog pristupa da predstavim jedan društveni problem. Eto, to je bila nekakva možda početna ideja, a sama narkomanija me zanimala kao tema. Proučavao sam je, naravno, koliko je to bilo važno i literarno i u susretu sa ljudima i na različite načine pokušavajući da stvorim što objektivniju predstavu kako bi stvorio nekakvu estetsku istinu o tome. Mislim da je to bio neki inicijalni moment u svemu tome i da jednostavno pokušam da učinim ono što je vrlo važno, a to je da se gotovo preventivno deluje, jer to je, čini mi se, jedini pravi način na koji možemo delovati. Sve ostalo je možda zamagljeno i sve ostalo je jedno veliko tržište na koje mi ne možemo toliko mnogo da utičemo. Kako ste prikupljali građu? Pa prvo, literatura. Literatura je, dakle, osnov kroz onu medicinsku, psihološku, socijalnu literaturu, kroz beletrističke knjige koje pomenuh, ali uvek je važno i imati onu živu reč, znači razgovarati s ljudima. Imao sam prilike da razgovaram, dakle, sa nekoliko korisnika i ta njihova iskustva su na neki način modifikovana i deo knjige, tako da su to neke iskustva koje vam zaista kroz onaj najneposredniji način upravo ukazuju da ono što mislite i ono što pišete i govorite zapravo jeste na neki način
prezentacija njihovog života. Svakakve su tu, dakle, priče. Uglavnom je to ono što vas može zapanjiti da, ne znam, jedna osoba ne spava po 10 do 17 dana pod narkotičkim dejstvom, da se ljudi trude da eto, kroz to nekako prođu, da imaju veoma loše iskustva kada je reč o lečenju, najviše onom periodu posle lečenja, jer čini se da je taj povratak u zajednicu veliki socijalni problem i da se tu dešava opet ono što je gotovo povratak na stari put. I onda mi je neko od njih i reče nešto zanimljivo, da je čak eto narkoman pre spreman da da dop, kako oni kažu, ili drogu onome ko tek počinje nego onome ko je u krizi. Znači, to je jedna psihologija koja vas potpuno zapanji, koja menja i koja pred vas zaista postavlja osnov za neke karakterizacije o kojima niste ovako kroz literaturu možda mogli da, da dođete. Razgovarao sam dakle sa njima, onda sam razgovarao sa stručnjacima takođe i bio sam u Drajzerovoj, gledao sam jednostavno kako sve to izgleda, bio sam donekle upućen u taj proces onako, kako reći, sa strane, ali sam imao prilike da razgovaram i sa nekim lekarima i čak da im ponudim knjigu koja je bila u rukopisu tada, uz nekakav dogovor da oni možda i daju ljudima koji se tu leče da eto pogledaju i daju neki svoj sud. I onda je tu bilo različitih i obrazovnih i generacijskih i socijalnih struktura, pa su i različita mišljenja bila. Neko njih je rekao, ko se zaista i bavio režijom, da bi bilo dobro snimiti recimo film o jednoj po jednoj takvoj knjizi. Onda, ko se dobro sećam, bio je neko ko je tu rekao da je to bila jedina knjiga koju je on u životu pročitao. I to su vam eto pokazatelji neki da postoje zaista različiti ljudi koji su zavisnici, da potpuno različito razmišljaju, tako da čini se ne postoji uopšte struktura u kojoj nema zavisnika. I to je ono što je u naše vreme zaista prosto neverovatno, ali to je sigurno istinito. Znači, u svakoj strukturi postoji. To samo pokazuje koliko je droga uspela da uđe u sve pore našeg zajedničkog života. Boban Adamović predstavio je u okviru 14. festivala knjige i u okviru izdavaštva Književne omladine Srbije svoju treću po redu knjigu Kockar ili čovek. Otkud interesovanje za ovu temu? Interesovanje je zapravo iz ličnog iskustva, nakon što sam prošao i sam problem patološkog kockanja i prošao program lečenja u Centru za edukaciju Care Time u Novom Sadu, rešio sam da napišem knjigu i shvativši da se ne priča toliko puno o problemu patološkog kockanja u Srbiji, a na sve strane možemo vidjeti i kladionice dakle, reći vam informaciju da, na primjer, u Srbiji imamo triput više kladionica nego škola, znate. Tako da se o samoj temi nije pričalo nešto toliko puno i nakon što sam i sam prošao čitav taj pakao kockanja, sam rešio da, dakle, izađem u javnost sa time, da hrabro istupim u javnost i da kažem šta sam sve proživao, šta nosi patološko kockanje i ko je to zapravo stradanje i ko je to zapravo pakao, gde čak može čovek otići u suicid. Kakav je tvoj savjet onda onima koji imaju taj problem? Da li ga mogu naći u knjizi ili možeš i na ovaj način da ga podeliš sa nama? Knjiga je pre svega edukativnog i preventivnog karaktera. Moj savjet je, dakle, prvo priznavanje samom sebi da problem postoji, a zatim priznavanje porodici, a onda, dakle, pristup lečenju. A najteže zapravo da prizna sebi, znate. To je, dakle, najteže da kockar prizna sebi, imaju veliku barijeru, sami sebi prave mnogo velike barijere, međutim, kada čovjek prizna sebi da ima taj problem, on je već pola posla rešio i ostalo je, dakle, razumijevanje porodice i ozbiljan pristup lečenju problema patološkog kockanja. Što su bile teme prethodne dve knjige? Prethodne dve knjige, zapravo prva moja knjiga bila je zbirka poezije, a sada smatram prvenstveno pesnikom, za koju sam bio nagrađen 2012. godine, a druga tema je bila jedan krimi roman koji se zove Egzekutor, čiji recenzent bio naš glumac Mila Marić Švaba. Pretpostavljamo dobro saradnje sa Književnom omladinom Srbije. Uvek sjajna saradnja sa Književnom omladinom Srbije i nastavljam saradnju sa Književnom omladinom Srbije. Radit ću i drugo izdanje ove poslednje knjige Kockar ili čovek i narednu knjigu kada budem pisao objavit ću takođe u Književnom omladinom Srbije i želim da se zahvalim Centru za kulturu Aranđelovac i čelnicima grada Aranđelovca što su evo omogućili jedan ovako divan događaj, divnu manifestaciju gde smo se svi lepo proveli.
Kroz knjige se obrazujemo, sa druge strane one su tu kada smo u dokolici i kada imamo slobodno vreme, da nam to slobodno vreme na najbolji mogući način popune, ali i različite probleme možemo rešiti upravo čitajući određene knjige, određenu tematiku i pronaći neko rešenje za svoje i ozbiljne čak probleme. Upravo danas u Narodnoj biblioteci Sveti Sava o tom delu fonda biblioteke razgovaramo sa Nevenkom Dojić. Mi imamo veoma bogatu zbirku knjiga koje se tiču religije i filozofije, koje se tiču psihologije, tako da svi naši korisnici koji su zainteresovani da ne samo da se informišu, nego kao što ste vi rekli, da pronađu neki svoj put ili neki smer u trenutnom životu i u okolnostima koje ih okružuju, to naravno mogu kroz knjige koje se nalaze u našoj biblioteci. I jako mi je drago što osim klasika psihologije i filozofije koje svaka kuća, a pogotovo bibliotečka kuća koja drži do sebe, mora da ima, mi imamo i dosta novih naslova, dosta teoretičara koji se bave pitanjima duše, da tako kažem, bilo da se radi sa religijskog aspekta, sa aspekta filozofije ili sa aspekta same psihologije. Tako da, eto, jako mi je drago što mogu što možemo u svakom trenutku da ponudimo našim korisnicima tako nešto. I ono što želim da kažem jeste da je taj deo fonda kod nas dosta i čitan i dosta ima korisnika koji su zainteresovani za takve knjige. Ono što je svakako veliki problem današnjice su te bolesti zavisnosti, zaista je širok spektar od kockanja preko sada najnovijih zavisnosti od interneta, video igara. Narkomanija je nešto što je, da kažemo, najveći problem kada govorimo o ovoj temi. Koliko su takve knjige zastupljene i koliko se traže ovde u Aranđelovcu? Počet ću od kraja vašeg pitanja. Nažalost, nemamo mnogo zainteresovanih i ne toliko često za naslove vezane za bolesti zavisnosti, a s druge strane i kod nas su bolesti zavisnosti u najvećem delu zastupljene kroz knjige o narkomaniji, tako da, međutim, ni to nije toliko strašno. U nekom trenutku smo imali veliki broj priručnika koje su izdavali, ne znam koliko se vaši gledaoci sećaju, ali početkom 2000-ih je bila jedna vrlo jaka sveobuhvatna kampanja, ne samo u školama, nego svuda, maltene na svim nivoima, čak je i vaša televizija imala određeni broj emisija koje su bile, kako bi rekla, priključile su se toj kampanji i ona je trajala, bila je na nacionalnom nivou i trajala je nekoliko godina, tako da baš se sećam, vaše kolege su radile emisije baš sa tih nekoliko aspekata, i sa religijske i sa socijalne, sa psihološke strane, sve otprilike bolesti zavisnosti koje su u tom trenutku bile poznate, a evo, nažalost, vreme nas iznenađuje i okolnosti u kojima živimo su takve da prosto izlaze sve novije i novije bolesti zavisnosti. Mnogi od nas verovatno su razmišljali na tu temu i nekako u razgovoru sa drugim ljudima prosto se stiče utisak da čovek može da postane zavisnost od bilo čega, i od televizijskog programa, od druženja s ljudima može da se postane. Mislim, to su te neke, ako postoje zavisnosti benigne koje su čak i možda dobre, druženje s ljudima je naravno dobro. Tako da, uglavnom sve što je preterano i sve što utiče na, ja mislim da je tako negde slična i definicija zavisnosti, da sve što utiče na ponašanje i onemogućava svakodnevni život zavisnika jeste zavisnost, tako da, nažalost, evo sad vidimo deca šta se dešava sa njima, i ne samo deca koja su maltene rođena sa mobilnim telefonima, pametnim uređajima i ostalim gadžetima, postaju zavisni od interneta i stariji ljudi u zrelom dobu. Tako da,
eto da se vratim dakle na početak, kod nas osim par knjiga koje se tiču razmišljanja na temu zavisnosti, uglavnom je sva literatura vezana za bolesti zavisnosti od opijata. Kada govorimo o tim knjigama, da li su one više napisane u smislu nečijeg iskustva, pa da iz toga neko može da pronađe rešenje za svoj problem, ili sa druge strane ima i doktora koji su se bavili načinom odvikavanja? Knjige koje se nalaze u Aranđeloškoj biblioteci su uglavnom napisane od strane psihijatara koji su se time bavili. Međutim, ono što je jako interesantno jeste da su se sve ove knjige koje se nalaze u našoj biblioteci zapravo posvetile problemu droge i narkomanije sa različitih aspekata, pa bih tako svakako predložila nekoliko knjiga koje možete naći kod nas u našem fondu. To je Srđan Sremac, Zavisnost, religije i identitet. To je knjiga možda koja je na najopširniji način i možda sa nekog malo filozofskog aspekta se bavi tim problemom. Ono što ste me pitali jeste da li su knjige pisane na osnovu iskustava. Evo jedne, to je Đavo u prahu Mirjane Bulatović i Ike Mitrović, ispovesti, radi se o ispovestima narkomana. To je zatim Matijas Brekers, Laži o drogama, Zašto zabrana korišćenja droga potpomaže terorizam. Eto, malo nešto da kažem vezano i za one ljubitelje teorije zavera raznih. Jovan Bukelić, Droga u školskoj klupi, nešto što svakako svi treba da obratimo pažnju. Tu je zatim Stevan Petrović, Droga i ljudsko ponašanje. Anđa Backović, Narkomanija, jedan, kako pomoći mladima u nevolji, jedan vrlo interesantan, rekla bih, ne baš knjiga, ali priručnik koji se brzo i lako čita, i Howard Halpern, Kako da prekinete zavisnost od druge osobe. To nismo pomenuli malo pre kada smo govorili o svim bolestima zavisnosti, tako da eto, to su ti naslovi koje evo sad na prvu loptu mogu da predložim iz Fonda Narodne biblioteke Sveti Sava. Svakako o ovoj, da kažemo, pošasti koja je danas nažalost prisutna, mora da se razgovara pre svega sa mlađim generacijama. Mnogi od nas pročitali su čuvenu knjigu Mi deca sa stanice ZOO, koja dosta toga kaže. Pretpostavljam da je i u Fondu za nešto mlađe imate i tu. Da, to se nama, ta knjiga se nama nalazi u Kristijana F., tako se i dalje vodi. Ja mislim da je ta knjiga doživjela ko zna koliko izdanja. Sredinom 80-ih, kada sam ja čitala tu knjigu u osnovnoj školi, čini se krajem osnovne škole ili početkom srednje, bilo je izdanje hrvatsko i zvala se Mi deca s kolodvora ZOO, tako da ja i dalje kad neko kaže Mi deca sa stanice ZOO se presečem, ne znam šta mi traže. Šalim se, naravno. Kasnije se pojavio, čini mi se sredinom 90-ih, i film po toj knjizi, a mi ne samo da imamo knjigu Kristijane F., nego imamo tu Mi deca sa stanice ZOO, nego imamo i njenu drugu knjigu koju je pisala sa, ja mislim, 50-ak godina otprilike, i obe knjige se nalaze u našem delu fonda Autobiografije i memoari. Po pravilu kreće se u tinejdžerskim godinama žurke, društvo, najpre alkohol, a onda neko iz društva je probao, mlada osoba se lomi, proba to jedanput mesečno, a onda postane rob supstance. Kakva su iskustva junaka vašeg romana? Da, pa reći ću vam, negde sam pročitao, to je neki statistički podatak, možda se sad to i promijenilo, da je gotovo jedna trećina ili skoro do polovine adolescenata probalo, znači, drogu. Znači, ono je potpuno dostupno, to je naša stvarnost, mislim. Mi jednostavno, u kojoj smo meri edukovani ili ne, mislim da i dalje nismo, u svakom slučaju.
Ja radim u školi, u školski sistem funkcioniše nekako drugačije, pa se o tome govori i priča kroz različite i tribine i na različite načine. Ali mislim da u suštini nismo dovoljno edukovani i da ne znamo da prepoznamo ne samo taj društveni problem i mnoge druge društvene probleme. I zato sam, kažem, i pokušao da kroz ovu knjigu progovorim o različitim tim socijalnim strukturama. I starosnim i generacijskim. I upravo o čemu vi govorite, ta generacijska, to generacijsko nekakvo opredeljenje, odnosno određenje kada je reč o tinejdžerima, je upravo nekakva osnova za početak i za sve. To i zapravo ja, moji junaci jesu tinejdžeri, a kasnije već stariji, ali u svakom slučaju tinejdžersko doba je ono vreme kada vam je sve nekako otvoreno. Kada funkcionišete kao otvorena knjiga, zainteresovani ste za sve sadržaje, u ovo naše vreme je mnogo toga, da ne kažem, gotovo sve je dostupno, sve se može nabaviti i kupiti i u jednoj takvoj situaciji mnoga, dakle, deca, pokušavaju da na takav način možda unesu još neki sadržaj u svoj život, na naravno potpuno pogrešan način, ali problem je u tome što sama narkomanija postaje onda nekako sekundarna, a ono što je socio-psihološko i devijantno, to izbije u prvi plan. I to je ono što onda postaje jedna apsolutno društvena pošast koja ima svoju osnovu u narkomaniji. To je vrlo kompleksna stvar, vrlo složena i suština jeste u tome da sam ja pokušao kroz likove svog romana da prikažem najrazličitije strukture. Znači od onih generacijskih, da kažemo, od tinejdžerskih, studentskih i tako dalje, do porodičnih odnosa, do odnosa šireg društvenog konteksta, tu je i policija, tu je naravno i ulica, tu su različiti, dakle, nivoi tih socijalnih elemenata, tako da je to možda jedna ovako široka slika koja bi trebalo da predstavi, da oslika problem u nekim možda tako estetskim, ali čini mi se onako objektivnim činiocima. Osobe iz okruženja kada i prepoznaju problem kod određene osobe nekako je mapiraju dalji put i gde će ona da završi, retko ko je spreman da posluša i savet. Naravno, porodice tu i tu je prisutna ta stigma i porodice i osobe. Kako prepoznati, kako reagovati, roditelji uvek imaju taj osjećaj da možda nisu dovoljno učinili. Da. Pa roditelji uvijek imaju taj osjećaj i pitanje je zaista da li jesu ili nisu. Ali suština jeste u tome da se mora reagovati u svakom slučaju na svaki pokazatelj i to reagovati na vreme. Tu nema neke velike dileme. Znači mora se reagovati, mora se raspitati, mora se znati šta dalje da se radi, mora se koristiti savet, znači stručnjaka. Ljudi se jednostavno moraju obraćati za pomoć. Ukoliko sami ne umeju, ne znaju, moraju se obraćati za pomoć, ali istovremeno tu su i škole, tu su dakle druge društvene ustanove koje vas mogu uputiti, koje vam mogu biti pokazatelj, koje vam mogu skrenuti pažnju. Porodica je u svakom slučaju osnov. I u romanu s kojim sam napisao, jednostavno, tačno se vidi to raslojavanje porodice, što je gotovo opšte mesto, što je gotovo topos. I sada se ljudi potpuno različito snalaze u takvim situacijama, najčešće se ne snalaze, i onda se mora tražiti, dakle, pomoć stručnjaka, ali u svakom slučaju ono što je važno, važno je razumeti problem, važno je staviti se u situaciju nekoga ko mora da ga reši, do koje mere sposoban ili ne, ali u tome čovjek mora biti potpuno aktivan i jednom rečju ne može se ništa prećutati, ne može se ništa sakriti, o svemu se mora razgovarati i sve mora da bude potpuno činjenično. Kad imate jedno takvo stanje, onda znate bar kome i kako i zašto da se obratite, a posle će zaista određeno vreme pokazati koliko ste zaista uspeli u svemu tome i koliko je taj proces i moguć.
Evo, krenuli smo sa pričom o knjizi Mi deca sa stanice ZO, koju su roditelji kupovali deci upravo kao nauk da znaju, da prepoznaju problem. Čini se, tada se pričalo o tome, danas se tema narkomanije pojavljuje samo u crnim hronikama. Kada se desi predoziranje, kada se desi neka veća zaplena droge, kao da smo nekako kao društvo zatvorili oči pred ovim problemom. Znate šta, ja mislim da to je čitav jedan opšti problem u čitavom svetu, da nisam siguran da postoji zemlja koja se uspešno bori protiv narkomanije. Evo, statistike pokazuju recimo da u Americi oni ulažu najviše novca, najviše napora u suzbijanje narkomanije, a opet je gotovo najviše narkomana, najviše je, dakle, prisutno tržište. Suština jeste u tome da, mislim, više sada možemo govoriti o čitavim možda državnim i naddržavnim sistemima, o čitavim magnatima i korporacijama, da tako kažem, kad je reč o narkomaniji, jer je reč o velikoj, dakle, zaradi, reč je o tome što je to uz prostituciju i uz, recimo, prodaju oružja jedno od najefikasnijih sredstva zarade u današnjem svetu. I onda je veliki problem, dakle, boriti se sa jednom sa jednom takvom gotovo armijom. Negde sam pročitao, čini mi se da je Pablo Escobar imao naoružanje kao jedna mala prosečna država evropska. To znači da ti ljudi raspolažu neverovatnim sredstvima. I sad, na koji način ćete vi, mali pojedinac ili ne znam, kao čovek uspeti da nešto uradite u svemu tome? Vrlo teško. Ali u svom sopstvenom okruženju, tamo gde jeste, tamo gde je vaša porodica, tamo gde su vaša deca, tamo gde su vaše komšije, vi tu možete jednostavno da na neki način utičete u tom smislu što ćete shvatiti šta se dešava, što nećete prećutati, što ćete nekome ukazati, što će nekakav proces započeti, i onda zaista ima nade. Mislim, ima nade u tom smislu što mnogo činilaca mora da bude uključeno društveno, individualno u sve to da bi se mehanizam pokrenuo i dao nekakve rezultate. Neki naučnici, lekari smatraju, kažu da se onako možda crno i pesimistično, ali da se narkomanija može samo izlečiti nekom drugom manijom. To znači da mnogi ljudi ne veruju u mogućnost izlečenja, a nekada je to stvarno vrlo teško i gotovo nemoguće. A verujte mi da svako od nas ima nekakvog iskustva u tom smislu, što je nekoga video, što nekoga poznaje, oko nas ljudi umiru, vidite upravo na plakate, na drveću i banderama, i to je znak, dakle, da to zlo postoji, da ono postoji, a da svi nekako moramo da učestvujemo u tome. Ja sam pokušao kroz, recimo, to neko estetsko štivo, kroz literaturu, kroz nešto što je beletristika, da je to, tematski se time bavim i pokažem što šire činioce zla u tom smislu. I to je, da kažem, eto, možda nekakav minimalni doprinos, ali ako pogledate literaturu uopšte od, ne znam, od Ilijade, od Odiseje, od Homera, preko latinskih epova, indijskih epova, svuda tu, dakle, postoji moment koji ukazuje na korišćenje narkotičkih sredstava. Znači, to traje vekovima, to traje mnogo, mnogo pre nas. E, sada je samo suština što je narkomanija dobila jedan drugačiji, jedan gotovo oblik, gotovo sintetičke prirode, kao što jeste sve u našem životu, i sada se borimo sa nekim novim oblicima pošasti i moramo biti stručni u tome koliko god možemo, jer to je, eto, izraz našeg vremena. U vašem romanu Sintetičari, preplitanje života i smrti, narkoman juri taj osjećaj i stalno je na toj ivici, na litici, a ni za jednog koji se predozirao, ni okolina ne može da kaže da nije želeo da živi, tako da je tragedija da jedna mlada osoba upravo nestane sa ovog sveta upravo zbog ovakvih pošasti. Da. Roman se zove Sintetičari, i sad naziv Sintetičar upravo ukazuje na nekako na taj novi način upotrebe narkotika, odnosno na ta nova hemijska sintetička sredstva, pošto je to nekakva prevaga. I očito da u toj statistici pokazuje se da je to mnogo gori momenat po čoveka i ljudsko zdravlje, no što je to nekada
zapravo i bilo. Dakle, novo vreme nosi nove probleme, nosi ono čime moramo da se borimo i suština jeste u tome da, eto, čitav taj psihosocijalni moment jednog čoveka se potpuno urušava. Tako je sa likovima u romanu i suština opet jeste u tome da, eto, naučnici kažu da osnovno osećanje narkomana jeste strah. To je anksioznost, to je ono što vas potpuno u svemu pokreće u nekom drugom smislu, pravi od vas sasvim drugo ljudsko biće i pokreće mehanizme za koje možda i ne znate da postoje u vama. I to je ono što je jako opasno i što je strašno. I pitanje u kojoj meri sada možete jednu takvu osobu vratiti u neko normalno mentalno i psihološko stanje, da ne govorimo fizičkim nekakvim elementima. Jednom reči, urušavanje apsolutno ličnosti cele u psihofizičkom smislu, a samim tim i u socijalnom kontekstu. I sada, u tom romanu, kažem, kroz različite, najrazličitije strukture sam pokušao da stvorim, eto, sliku koja bi bila upečatljiva, ali koja nije u onom smislu, znate, zastrašujuće morbidna, to jest nije reč tu samo o demonizaciji narkomanije, već pokušaju da se shvati problem, da se shvati na neki način ta, kroz literaturu, ta crna estetika, da se na neki način priđe tom problemu, jer ako ne poznajete suštinu problema i ako ste stalno negde na nekoj distanci, onda postoji problem, ne možete ga rešavati, ali morate, čini mi se, biti bliži problemu, suštastveno delovati, to jest shvatiti njegovu bit i tek onda postoji mogućnost nekakvog pomaka. Mislim da je to onako jedan princip koji je i u nauci prisutan kao moment da biste ičim uopšte ovladali i stvorili bilo kakvu aktivnost u osnovi poboljšanja tog problema. U Bibliji se kaže od čega i od koga je čovjek savladan, tome i robuje. Svaki poruk kreće zapravo sa onim probaću samo malo, onda se dođe do toga da od toga malog život zavisi. Upravo to. Čovjek je slab. Ako je sam, dakle, čovjek jednostavno ne može da pobedi sebe u nekim najjednostavnijim stvarima. Evo, malo pre smo pomenuli post kao jedan od vidova borbe na jačanju svoje, da kažem, ličnosti, svoje volje, i onda vidimo, recimo, koliko ljudima je teško da poste. I to, recimo, jedan dan. Ne mora sad čovjek da posti, ne znam, ceo post. Imamo jedno jednodnevne postove i onda vidimo da ljudi imaju problem da savladaju sebi za jedan dan. Recimo, ili ne znam, borba sa našim gnevom, recimo, zna da bude problem, gde čovjek ne može, recimo, da se uzdrži, da, ne znam, prokomentariše, da kaže sam sebi, pazit ću šta pričam i neću, ne znam, da podlegnem nekim pritiscima, i onda vidi čovjek da ne može da izdrži. Kažem, manjak volje i previše upouzdanje u sebe, samo da kažem, u svojoj moći, dovodi do toga da čovjek lako upadne u problem zavisnosti. Postoje razni način, mislim, i razlozi. Neko, recimo, je, ajde kažem, labilna ličnost, slab, povoljiv. Neko je hteo nešto da eksperimentiše, recimo, naročito, recimo, sa narkoticima. To sve počinje u ranom uzrastu. I zato stavljam akcenat na porodicu, jer, evo, mislim, ja znam dosta primjera ljudi koji imaju problem sa narkomanijom, i najčešće, gotovo uvek, su to ljudi kojima su bile razorene na neki način porodice. Dakle, da nisu imali figuru oca ili, ne znam, majku, svejedno, ali češće figuru oca u svom životu, dakle, i onda su, nisu imali nadzor. I jednostavno, čovjek je biće koje voli da istražuje, koje voli da proba sve, i često mislimo da mi nismo onaj koji će da podlegne, da kažem, uticaju i da postane zavisnik. To je, ajde kažem, ona laž koju nam đavo šapući, jer ako znamo da je otac laži đavo, znamo i tekako, dakle, da on stoji iza svih zavisnosti, iza svih ovih stvari, i onda čoveku jednostavno šapne probaj. Ili čak, recimo, narkoman koji to prestane da bude, alkoholičar koji i sad, recimo, izdrži godinu, dva dana, dve ili pet godina bez droge ili alkohola, nebitno,
I onda čovjek pomisli, ja sad sam siguran, sad bih mogao možda da uzmem jednu dozu jer vidim ništa mi ne fali i često se vrati. Tako da kažem, ta borba podrazumije borbu do kraja života. I onda mnogi ljudi odustanu i nemaju podršku sa strane, a opet nemaju, da kažem, ni taj odnos sa Bogom, budu zatvoreni za svaki vid odnosa, za svaki vid komunikacije sa ljudima i sa bližnjim, jer kao što rekao, zatvore su sebe i onda jednostavno im je teško pomoći. A imamo opet i druge slučajeve gde recimo ljudi iz pretrane želje da im pomognu, opet na jedan neprirodan način ih ponovo gurnu u pogibao ili ih osuđuju ili jednostavno pokušavaju na drske način da im se mešaju u slobodu volje. Mislim, oni praktično nemaju volju, ali mora čovjek tu da bude oprezan sa ljudima koji su zavisnici, da im pomogne tako što će im pomoći, a ne tako što će još da ih pogura dalje od sebe, da zatvori, da kažem, sva vrata i sve izlaze da se oni spasu. Dakle, čovjek mora da bude svesno toga da smo, kao što smo svi smrtni i podložni smrti, i smrt nije nešto što se dešava nekom drugom, tako da i ove stvari mogu svakom da se desi. I, da kažem, čovjek mora da bude svestan toga da neko nad tim ljudima zarađuje. Da čovjek bude svestan da jednostavno onaj koji se kocka, mora da bude svestan toga da Las Vegas, recimo, koji je, da kažem, uvijek je asocijacija za kocku i kockanje, ne bi izgledao tako kako izgleda. Izgledao bi možda kao neko zapušteno selo, da čovjek treba tu i može da dobije. Jednostavno, neko ozbiljno zarađuje njime i još im se smeje. I recimo narkoman i tako dalje. Droga u ovom gradu postoji uopšte u svetu, ne zato da bi sad neko rešio neke svoje probleme, nego da bi neko zaradio. I kad čovjek toga bude svestan, dođe možda do tog nekog otrežnjenja. Evo da krenemo od samog nastanka sveta, pa Adam i Eva su izabrali u jednom trenutku da budu neposlušni Bogu, da žive u grehu, ali im je Bog ipak dao slobodnu volju i način da se izbave. Pa evo i praoci i Noa i Joakim i Isak živeli su na neki način u grehu, ali takođe ponuđena im je mogućnost da se iz greha izbave. Apsolutno, mi moramo da shvatimo da smo mi svi grešni i da jednostavno kad čovjek dođe u crkvu, često ljudi kažu pa tamo su te ne znam ovakav, onaj te ovaj, to su kao sve neki grešnici koje ja znam, dakle nema savršenih. Pa naravno u bolnicama zatičemo bolesne ljude, dakle koji se leče. Nego stvar je u tome da čovjek, u čemu je problem greha. Greh, sama reč greh znači promašaj, promašaj cilja svoga naznačenja. Bog nas je stvorio, kao što rekao, za zajednicu, zajednicu sa Bogom i sa drugim ljudima, i čovjek često maši taj cilj i vraća se, da kažem, tim svojim pokajanjem ili premljenjem. Čovjek mora da bude svestan jednostavno da nije problem kada čovjek pogreši. Recimo, kada čovjek nešto učini, pa sa istog momenta, ne znam, pokaja ili zažali što je to učinio. Problem je kad greh postane naš način života. Ljudi koji su zavisnici, oni jednostavno žive na jedan određen način. Narkoman živi na jedan određen način, alkoholičar živi na jedan određeni način, kockar živi na jedan određeni način i to jednostavno podrazumeva način života. I, da kažem, problem je kad greh postane, dakle, naš način i života i kad greh postane, da kažem, ne deo nas, nego kad mi postanemo projeva tog greha, jednostavno kad čovjek sve one kvalitete koje mu je Bog dao, dakle sve one sposobnosti koje mu je dao, sve one talente koje mu je dao, kad sve to zakopamo i kada jednostavno izgubimo taj ne samo Boži lik u sebi, nego izgubimo čak i ljudski lik u sebi. Jer vidimo recimo šta radi određena strast ljudima, oni postanu ta strast. I onda recimo kažemo da neko pobesni, a sama reč bes u slovenskom jeziku znači demon. Znači čovjek projavi da je posednut ili se ponaša kao posednut. Recimo čovjek kad se napije može da se ponaša, da kažem, totalno neshvatljivo za njegovo okruženje. Da jednostavno nekad se toga i ne seća, recimo može da, ne znam, mi imamo recimo u poslednje vreme toliko problema recimo saobraćajnih nesreća gde su jednostavno, koje su konkretno posledica ljudi koji su bili pod dejstvom alkohola. I to su neke stvari koje čovjek ne može da ispravi i ne može, mislim, retko ko dobije drugu šansu.
I jednostavno dete koje ima, ne znam, 16-17 godina i roditelj mu da sedne za volan i ode, ne znam, na žurku, negde i šta već i jednostavno društvo svi piju i tako dalje i desi se recimo da izazove saobraćajnu nesreću da će ili on da nastrada ili ne znam, neko drugi, mi to ne možemo više da obrišemo i jednostavno roditelji moraju ozbiljno da razgovaraju sa svojom decom. Mi se često srećemo sa tim da roditeljima često imponuje a kad im dete dođe iz grada, recimo, ili sa neke žurke, ili sa neke proslave, pod dejstvom alkohola, da kažu, eto, tatin sin došao, pa se napio, pa sad to ljudima smešno i zanimljivo. U stvari mi tu ne znači da će dete da postane alkoholičar. Međutim, alkoholičar se ne postaje, ne znam, tamo u nekim kasnim godinima, to kreće od mlađeg uzrasta. I onda čovjek to nosi, mladije, ne znam, i šta već. Onda posebno trenutka više ne može da organizam da nosi ili čak i organizmu potreban veći unos alkohola ili već čega. I onda jednostavno dođe do toga da sad je, da kažem, izlečenje, da kažem, pod znakom pitanja. Tako da moraju pre svega roditelji budu obazrivi da razgovaraju i sa svojim decom i moraju da daju primer. Jer opet, imamo primere kao i roditelja, kažem, kojima imponuju što im deca piju. Imamo roditelje koji idu zajedno sa decom u kladionice. I onda jednostavno dete vidi da je to jedan normalan način života. I možda recimo čak strast kockanja i opasnija, da kažem, od ovih drugih strasti, jer čovjek alkoholičar može da vidi koliko je nisko pao. Ili recimo narkoman može da vidi kako mu se život urušio, kako mu se fizički izgled urušio. Međutim, kockar, on smatra da je bolji od njih dvojice. I kockar smatra da su njih dvojica, to je narkoman recimo alkoholičar, da su im na margini društva, da su to neki tamo zgubidani, a kako je on, eto da kažem, jer kocka je, da kažem, čak i nije osuđen ni u društvu, mi vidimo da je svaka druga reklama za neku kladionicu. I vidimo koliko kladionica ima u gradu, znači to nije nešto što je loše. I jednostavno onda čovjek ne smatra da čini bilo što, da kažem, problematično i ne vidi, da kažem, problem. Tako da je možda i teže izlečiti čovjeka koji boluje od kocke nego recimo jednog prosečnog narkomana ili alkoholičara. A da ne govorim recimo o zavisnosti od interneta, jer sad će svako da kaže da je internet nešto bez čega eto današnji čovjek ne može, što jeste tačno, ali pitanje je samo da kažem u kojoj meri i koliko, jer jednostavno ako bi zamislio tako neki čovjek da jednostavno nestane struje, da nema nekog vremena ili da nema više zauvek struje, da li bi njegov smisao postojanja tad izgubio svaki smisao i onda čovjek može sebe da isproba, da vidi koliko robuje nekim stvarima. Dakle, mi to činimo u toku posta, ne samo da se odričemo neke hrane, da kaže, nego mi jednostavno neki stvari bez koje mislimo da ne možemo, pokušamo da ih doziramo, da vidimo kako to utiče na nas. I kao čovjek koji recimo je gurman, u toku posta zna da bude razdražljiv, da bude besan, da bude tužan, da se to menjaju, da kažem, raspoloženja. Isto tako može i čovjek koji misli da ne može bez interneta, ako bi isključio ili televiziju ili čega god. Neko vreme onda bi video koliko je zaista neslobodan, a Bog nas je stvorio da budemo apsolutno slobodni. I jednostavno, kada govorimo o spasenju i kada govorimo recimo o paklu, ljudi često zamišljaju pogrešno, ne znam da je pakao tamo neko mesto mučenja, da će neko sad tamo da te kuva u loncu ili šta već je pakao je isto mesto, kažem, mislim mi ćemo biti svi zajedno u carstvu Božijem, samo što nekom će to biti pakao, nekom ne, sad kako sad to, pa prosto recimo ako čovjek ima strast, recimo bilo kako, lupan sad za cigaretama, to je najčešća strast i ne može bez cigareta i sad zamislite da se obretete na neko mesto koje je vama prelepo, ne znam sad, ne znam ko voli recimo sad, ne znam, kao Sejšele ili šta već, ili možda neka planina ili nešto što čovjek voli onako i sad tu se obrete i kaže, u, ovo je raj. I u jednom trenutku on želi da pripali cigaretu i sad pita nekog tu pored njega ili ima neku cigaretu i sad oni kažu, pa nema ovde cigareta, pa dobro, ko će da bude, kada će da bude, pa neće da bude, pa kad, dokle neće bude nikad. I u tom momentu čita taj ambijent više nije raj za njega, nego to je mesto mučenja, jer on strast koju ima ne može da je zadovolji nikada. I onda mi kad govorim u borbi sa strastima, govorim upravo o tome da čovjek jednostavno sve svoje vrline i sve svoje strasti, mane,
nose sa sobom gde god od, i to ne menja ni ovde na zemlji mesto, da kažem, gde živimo, jer ja ako imam strast za alkohol, imaću i ovde i ne znam gde odem. Tako recimo, jednog dana kad se preselim u drugi svet, nosi sve svoje strasti sa sobom. A šta će da bude kad ne bude mogu da ih zadovolju? I onda jednostavno ta naša strast koja upravlja nama ceo život, budući da ne može da bude zadovoljena, postaje ono što nas muči i postaje, dakle, ono što čini da više nam niko nije važan, niko nam nije bitan. Recimo, čoveku kome treba alkohol, njega u tom trenutku ne zanima da se sretne, ne znam, sa prijateljem ili rođakom, da sedne s njim do prve. On mora da popije i jednostavno čak i ta interakcija na ulici će da ga iznervira, jer ga sprečava da ode, da zadovolju svoju potrebu. To ne znači da on mrzi toga neko, nego jednostavno on nema odnos. I jednostavno to nije taj čovek, kao i recimo narkoman ili bilo koji drugi zavisnik.